O, dobar dan ljudi, evo ja baš nešto krenuo. Kupio sam nove traktore, što sam govorila, tamo krenuo raditi nešto sa njima. Pa, evo vi došli da je vidite. Ovo je, kupio sam ljudi IMT533 Deluxe. Opa, evo me u ovome. Kupio sam i auta, opet, znate kad sam prodao onaj. Znaš, malo ne znam začukim. I da, ovoga puta imam Volvo. Tako da. Ljudi, evo ga još jedan traktor koji sam kupio. To je ovaj šumski. Koji malo čaziju. Znači, kupio sam njega, to je MZ5131. I uvijek kao ordno sam pričeti. Kupio sam IMT5127. Ovaj ćemo otkačiti. On mi treba za sad, zašto ćemo raditi ovom videu. A prikačit ćemo drugi traktor. Znači ovdje. Svojim smo unutra, prednja vuče. 90 konja, turbo. Ovo je tu parkirao. A ovaj traktor će mi dati radniku, daš dajc. Još ovaj traktor ne koristim tako kako sam kupio na teove. A ova varjeta za radnika. Sad još da tu bi sam parkirao ovaj traktor ispred. Samo je su jači 50 konja od ovog MT-a. IMT je ići. I kakav bi ja bio poljoprivrednik. Bez IMT-a. Sad će zaposliti radnika. Evo je ova sjačica. Sadjelica u stvari. Opa. Ma da, ajde naše da prikačemo staro. Ali izvijem. I! Kada sam otvori portirno. Ono. Tako treba. Imamo jednu jivcu da predrljamo. A ja imam malo drljač tako da tamo za njega jezda je ovdje za 100 konja traktor, on je 90, ali ima turbo, prednja vuče. Da mislim da bi ovo odam kući. Ne propinje celokupino. Ovo je propinje vod u stvari. I idemo sve do te njive. Opo. Da, imam pod malo. Da imam priključ malo. Tako izgledam. Iz nekog razloga mi pokazuje. Čujem neki priključak, njega prikalizuje. Ali koji se ovako nosi, ja vučem i ne. Ne znam zašto. Ali takav traktor valjda. A to je voz malo teška, iskreno. A ja mu treba malo gasti. Zadnji točkovi su gabaritni, a prednji malo. Uveću pripadanja brzina, a zadnji nasušu i toliko prednji. A prednji se još odledno vuče.
Realno. Op. Sad sam ispatila to blizu. Ajde se sad. Evo, ovdje je propio ovo četno. Ovo mi može sad vidjeti. Gledajte. Da, šta si teo na video tako malo duže vremena? Da bude ono sporije, on će manje klirati sve. Ti uopšte znaš. Gledaj se. Ja sam nama to. Da! I 7 sekunda. Hoću! Evo me, malo me pita šta ću dočkovat samo. Op. Drag mi traktor, ali... Kod oranja i kod drljanja, kod čega to zeza? Viš. Čak ravno ide koliko zna kako ide. Znači da ide. Eto ga mene. Čim ga pohvališ, odmah. Koliko sam obratni, tebi ću izvući obratni i pripremi. A ja znam morate sad. Evo ga. I idemo. Juriš. Sad je gore, sad je smo nizbrdo brže. Većom brzinom. Evo ga, poslušao je. Jebote, nije poslušao je. Ovako. Da nam obratimo. Likovac. Koliko ti ne dobro što valja polako. A naprijed. Uču. Se mora čim glavom došao. Da sniraš. Ovo sam vidio. Prvo trava, a se to izoro. A to si roko novu travu poslije. A za kako ću ovdje sjeću sam neću. Ali dobro, evo. Malo video. Opuštenje. Modelo kao ti drži. Nije znao šta ga očekuje. Alo, da. Evo me drljanši. To ste trebali. Policajec. Šta je bilo? Kako to mislite? Nemoguće, ja sam sve legalno radio. Pa kažemo.
Da. Dobro. Dobro. Ljudi. Probam. Ovo. Moramo vratiti traktor. Nije prošao preko cele. Moram gledati što policiju. Moram gledati što jako najdora tražiš nešto. Aškava govori sutra da gledati policiju. Šta? Zemlja i ocena. Ajmo. Ajmo. To. Ja moram izurati traktore. U carinu. Pa ne traktore, na kog se je ne razumio? Da šumski nije ocenjen, ona, 5130 je. Uopšte, ovaj može dio da 533 zbog sada što se hrvali točko je da nije ispravan, da 5970 se predugo pali i da je ekološki. Tako da da. Ne može mi. Nas je vozdušje. Ti moramo čarno ostaviti. Dobro, odlučno na carinu, građu, alternate, sveđu, nešto drugo pametno. Popravo ću fiksati ono. I ne. I idemo protiv. Protiv policije. Idemo protiv stojimo, gdje ti ljudi. Imam te imam kolega da su imali traktore. Protesti. Gledamo traktore. Protesti su toliko i njima trebaju traktore. Protesti. Da treba poprikoti srpski čarku. Opa! Ljudi, to je bilo tako što se tiče ovoga videa. Ja idem da se spremim za proteste i vi će vidjeti toga. I ćao i vidimo se u idućem videu. I upite taj lažni skladuši. Sad, ćao. Na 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 na